dobro. Da si cedi dobro. Dobro, kada beremo papriku za Ajvar? Kad odem u Leskovac. Kad naraste. Pa u ovo doba, krajem septembra. Gospodin je rekao, u jesen, kada ona ima najviše šećera i najviše suve materije. Koji prvi da probam? Bolji. Bolji. Bolji, ovo je bolji. Najbolji. Ovo je lepo izgleda, malo se samo odvojilo ulje. Nikakva tečnost. Ne, to smo mi zalili gore. To smo mi zalili gore ulje, da ovaj, se ne suši, pošto je zapečen u rerni, pa da se ne bi ovaj, sušio. Jer nismo hteli da ga zatvoramo, da ne bi potpario. Evo, hoću ovde odložiti. Ovo je malo duže pržen, čini mi se. Da, da. Pogutajte slobodno. Ovako. To ste vi rekli. Da. Poštujem. Moj sud je sledeći. Ono što je bitno, morate se truditi da Ajvar ne pusti nikakvu tečnost, nikakvo ulje. To da znate. Niti bilo koju drugu tečnost. Što se ukusa tiče, odlični su i jedan i drugi. Da znate. Ako mene malo pitate i moram da dam svoj sud i moram da dam ocenu, naravno. Za mene ovaj Ajvar dobija 4 poena, ovaj Ajvar dobija 3 poena.